Dragi prijatelji, reči Božje, radujem se da smo ponovo zajedno. Dobrodošli u još jednu emisiju na mom YouTube kanalu Biblija uči, da bismo se zajedno motivisali, da bismo zajedno rasli u veri, da bismo zajedno jačali kroz istinite reči Božje koje su nam date i bili motivisani da budemo pobednici u ovome svijetu, a ne da budemo pobeđeni. Ne treba da budemo pobeđeni jer je s nama onaj koji je pobedio ovaj svet i naša uloga u celoj ovoj priči jeste samo da ga prihvatimo verom, da ga prizovemo u naš život i mi smo automatski pobednici. Zato reč Božja kaže, koji veruje Sina Božjega, prešao je smrti u život. Smrt kao najveći neprijatelj čovečanstva je pobeđena u Hristu. I ako imaš Hrista, ti si danas najbogatiji čovek, jer večni život je najveće bogatstvo u Isusu Hristu kojeg mi imamo. Ako nemamo Isusa Hrista, onda smo najsiromašniji, jadni i bedni, jer uskoro dolazi smrt iz koje nema ničega. Ali to nije istina, zahvaljujući reči Božje koje nas obaveštava, mi imamo nadu, mi imamo veru da je grob pobeđen neprijatelj i da ćemo jednoga dana biti zajedno u večnosti sa našim dragim spasiteljem. Ako smo mi toliko bitni Isusu Hristu, onda Isus Hristos treba da bude bitan nama. Ako Isus Hristos sve ostavio da bi došao radi mene i tebe na ovaj svet, šta je onda, dragi moji, preče u ovome svetu od Hrista? Nema ništa preče. I zato najveća mudrost koju ti možeš imati bez obzira da li imaš, ne znam, diplomu fakulteta, magistrata, doktora nauke, akademika, šta god. Najveća mudrost je ako staviš Boga na prvo mjesto u svom životu. I ako se njemu poveriš, i ako mu se predaš, i ako prihvatiš Isusa Hrista za svog spasitelja, tada si najmudriji čovjek na ovome svijetu. Postoje mudrosti i razne istine i razna dostignuća i tako dalje, ali to ni približno nije toliko važno i bitno zato što svet prolazi, zato što dolazi dan koji gori kao peć, zato što dolazi osuda Boga našega, jer je Bog onaj oganj koji spaljuje, zato što ovaj svet ima svoj kraj. Pa i svi ljudi koji nemaju Boga u svom životu, koji nisu prihvatili Hrist i spasenje, nažalost, sa ovim svetom bit će u tom kraju. Nestaće, bit će uništeni za večnost. Zato Isus kaže, šta vredi čovjeku ako sav svet zadobije? Šta to znači? Pa ako postigneš mnoga primućstva, ako dostigneš neke mnoge ciljeve, ako ovladaš mnogim veštinama, ako zgrneš ogromno bogatstvo i tako dalje, ako proputuješ ceo svet i misliš da sve znaš, šta vredi ako ceo svet zadobiješ, a duši svoje naudiš? A naudit ćeš ako ignorišeš Isusa Hrista i njegove zapovesti i njegovu reč i njegovu istinu i njega samo kao osobu koja želi da te spase i da te odvede u život večni. Ko ima Sina Božjega, ima život. Ko nema Sina Božjega, nema života u njemu. I to je sva filozofija i mudrost. I zato, dragi moji, radujem se što Sveto pismo i dalje mogu da delim. Samo da kažem, reč Božja se munjevito širi. Svakodnevno dobijam mnoštvo informacija, poruka od nepoznatih ljudi, od ljudi koje prvi put vidim na osnovu tih poruka. Ljudi koji dolaze sa svih strana sveta, javljaju se. Reč Božja se širi. Ja sam samo jedno malo zrno u mnoštvu propovednika koji deluju preko YouTube kanala, Facebooka, lično, kolporteri i tako dalje. Ali ja vam pričam ono što ja znam na osnovu mog rada, na osnovu mojih iskustava i te neke informacije koje dobijem od vas. Zaista, mogu samo da zamislim koliko više imaju oni koji su možda godinama prisutni u medijima, koji možda i deceniju jednu deluju preko YouTube kanala, koji možda imaju i preko 100.000 pratilaca. Pa to je nezamislivo. Evo ja koji aktivno radim skoro 2 godine, pa godinu i po, ajde da kažem preciznije, imam nevjerovatno mnogo iskustava i moje srce je puno i znam sada kad bi umro, evo sad, da nisam živeo uzalud. Pa dragi moji, ima li nešto lepše od toga? Ti si svestan da si bar jednom čovjeku pomogao. Osoba koja pomogne drugoj osobi, bar jednoj osobi u životu, nije joj život uzalud, a kamoli na desetine, na stotine, na hiljade ljudi. Zato još jednom,
sve vas koji dajete podršku YouTube kanalu da se deli reč Božja. Neka Bog obilno blagoslovi. Radit ćemo zajedno, delovat ćemo zajedno, širit ćemo reč Božju zajedno dokle god je daha u nama i dogod imamo mogućnost da to činimo. Drugim rečima, dogod nas smrt ne prekine ili ne odemo u neku ćorku i tako dalje, mada i tamo u zatvorima ljudi, tamo se može svedočiti. Ne, drugim rečima, braćo moje i sestre, nema stajanja. Sve kako je napisano u reči Božjoj, u knjizi Otkrivenja, u drugim tekstovima, sve ono kako Isus opisao znake Hristovog dolaska u Mateju 24 i tako dalje, u drugim Jovanima, sve se ispunjava. I zato sam ovih dana seo da radim jednu emisiju o ekumenizmu, da radim, stavit ću jedan snimak iz 2014. godine, daću svoj neki komentar i objasnit ću tu razliku između ekumenizma i tog duha ekumenizma u kom ide ovaj svet i tog jedinstva o kome je govorio Isus. Tu postoji velika razlika, jer suština je da se mi okupljamo oko istine i reči Božje koje je u Isusu Hristu, koji je jedini spasitelj. Nema spasite, dragi moji, u budizmu, u hinduizmu, a svi oni hoće da naprave jedan lonac u kome će biti razne pomije i onda kaže, evo, mi ćemo izgraditi mir. A baš kaže Isus, kada se kaže mir, mir je i nema se čega bojati, kada ljudi na neki način, eto, kažu i dosegnu taj neki mir kroz taj ekumenizam koji traje već preko 100 i nešto godina i tako dalje. Sve ću ja to detaljno snimiti u sljedećoj emisiji, samo eto sad na neki način reklamiram to što ćemo u sljedećoj emisiji imati. Sve to je laž, zato što mir ne mogu da stvore ljudi. Ne mogu da stvore mir kroz kompromis, zato što na ovom svijetu i dalje postoji đavo, postoje demoni koji ne mogu tek tako neke stvari da puste, da se dešavaju. A sa druge strane, jedino jedinstvo, jedini mir je oko istine. Zato Isus kaže u Jovanu 17, Oče, osveti ih istinom svojom, reč je tvoja istina, a onda se Isus moli Oče da svi jedno budu. Znači, možemo biti jedno samo ako nas Hristos sveže. Mi ne možemo deliti oltar sa hinduistima, budistima, čak ni muslimanima, zato što muslimani veruju u Išu kao poslanika, ali ne veruju da je on utelovljeni Bog, sin, da je on spasitelj čovječanstva, čak veruju da je Muhammed veći od Iše, da je veći poslanik i tako dalje. Znači, nema tu, dragi moji, jedinstva, zato što je kompromis neprihvatljiv od strane istine Isusa Hrista. Da li mi treba da budemo dobri ljudi, u smislu građani? Da. Da li treba da poštujemo jedni druge? Da. Da li treba da pomognemo nekome? Da. Da li treba, ako neki hinduista, budista, musliman se davi u reci, da mu pružim ruku? Da, treba. Znači, mi kao ljudi smo pozvani da nosimo ljubav prema drugima, da budemo saosećajni i da mnoge dobre stvari činimo. Ali kompromis, kad je u pitanju kompromis, tu nema govora, zato što istina je jedno Isusu Hristu. Postoji, znate, ona priča, svi putevi vode do Boga. Znate, pa onda imate hinduizam, budizam, taoizam, ne znam, imate indijanske vere, ne znam kako se sad to zove, pa imate muslimani. I sada svi oni kao idu ka Bogu. I to je pokušaj, eto, da se prikaže taj ekumenizam koji kaže svi putevi vode do Boga. Pa ne vode, dragi moji, svi putevi. Zato što jedan spasitelj, jedna istina, jedna vera, jedno krštenje. I tu nema govora. E sada, eto, ja napravih ja malo duži uvod, zato što sam preokupiran time. Jedva čekam da snimim tu emisiju, da podelim sa vama. A danas ćemo razmišljati o gnevu. Znači, Biblije su tu besplatne. Velika borba koja govori upravo o celoj ovoj priči o ekumenizmu i o posljednjim danima je fantastična knjiga. Evo, već četvrti paket počinjem da delim. U paketu ima 24 komada. Znači, knjiga Kuda posle smrti je fantastična. Eto, dragi moji, i svakako traktat koji kada imam, ja ću ga staviti u pakete koje vama šaljem. Hajde samo da se kratko pomolimo Bogu. Oče naš koji si gore na nebu, hvala ti u ime Isusa Hrista za život, za snagu. Hvala ti za zajedništvo koje imamo jedni sa drugima u duhu i oko tvoje istine, koje ne trpi nikakav kompromis. I hvala ti što možemo i danas razmišljati o jednoj važnoj i bitnoj temi, a to je kako se osloboditi ljutnje, kada gnev postaje grešan i kako da budemo upućeni da rešimo ove probleme
i sve ono što je protiv nas, a da se oslonimo na Tvoju istinu. Zato, dragi Oče, predajemo se u Tvoje moćne ruke i hvala Ti na svemu u Hristovo ime. Amin. Evo, ja sam spremio jednu kratku propoved. Kako se nositi sa gnevom? Dobio sam dosta pitanja, komentara, sugestija da snimim jednu ovakvu emisiju, propoved. Ja vas samo podsjećam da sam već davno snimio jednu propoved koja je vezana za gnev. Ja ću je pronaći na mom kanalu i stavit ću link ispod ovog videoklipa. Tako da, eto, ko je zainteresovan malo više za ovu temu, ja svakako preporučujem i tu propoved koju sam snimio, jer tu ima zaista dosta biblijskih tekstova i dobrih događaja koje sam obradio. A evo, i ova emisija će govoriti o tome, tako da nikada na odmet nije malo više informacija, jer verujem da će nam biti na blagostu. Jedan nepoznati autor je rekao: bes ne može rešiti ništa. Bes ne može izgraditi ništa, ali sve može uništiti. I zaista, on je u pravu. Neki dan prelazim ulicu i ispred mene je već bila jedna bakica koja je trebala napraviti još par koraka. Ja sam je uhvatio za ruku da je pomognem. Imala je štap, sigurno preko 80 godina žena. Sporo, jako, da li imala problem sa kukovima i tako, ne znam. I kada je stala zajedno sa mnom na put, to jest na stazu, taj koji je bio u kolima, tako je naglo pritisnuo gas. Toliko dima je napravio sa škripanjem tih guma, toliko je ispustio dima iz auspuha, toliko je bio besan što je vjerovatno morao malo više da sačeka na pešačkom, a onda je gnevno otišao. Auto je šetao levo-desno, imao je zadnju vuču, sećam se, i mnogi su očekivali, barem koji su bili u mom okruženju, komentarali su se, evo ga, kaže, vidi, sad će da sleti s puta, sad će udariti u neki auto koji je parkiran i tako dalje, ali na svu sreću otiše. Onda, znate, čovjeka obuhvati neki gnev, zbog tog nekog gneva, nepravde, vama prosto bude žao zašto tako ljudi nemaju strpljenja, zašto su besni, zašto su tako nadbudi, zašto ljudi nemaju toliko ljubavi ni saosećanja prema starijim ljudima, šta se to dešava s ovim svetom. To nije, znate, to nije neki usamljen slučaj, toga ima na pretek. Mislim, samo evo, vi koji živite u većim gradovima, jako su velike gužve, ljudi su nervozni, znači ljudi pucaju po šavovima. Puno je gneva i ljutnje akumuliranog zbog cijele ove situacije, zbog cijelog ovog zastrašivanja, zbog mnogo smrti koje su oko nas. Ja malo pa budem na nekoj sahrani. Zbog mnogo tuge, suza, straha i svega onoga što je prisutno oko nas u tom nekom haosu koji nas je zapljusnuo sa svih strana. Nije ni čudo što se ljudi tako ponašaju, ali zato, dragi moji, jedino evanđelje, Hristovo evanđelje mira, može dati mir koji prevazilazi svaki um. I zato je moja želja da što više širimo. I da vam kažem, zaista na hiljade i hiljade ljudi pronalazi Hrista i dolazi u taj spasonosni odnos. Počinju da shvataju da mogu da imaju komunikaciju sa Spasiteljem, koji je osoba, koji voli, koji ima strpljenja, koji nikoga neće odbaciti, nego svakoga koji kaže u poniznosti: Gospode, budi milosti meni grešnome, on ga prihvata i on ga grli. O, kakvog li mi Spasitelja imamo, a svet i dalje želi da nekim svojim putevima. Ljudi su okrenuli leđa od Boga i misle da će naći neku sreću u ovome svetu, a sreće nema. I onda sve više i više padaju u neki bedak. I eto, ne znam, meni je žao za svakog čovjeka koji gine u grehu. Želeo bih da se što više ljudi spasi. Neko mi kaže: jao, Zoki, ti si postao poznat, slavan. Kakav slavan, o čemu pričamo, ljudi moji? Ja želim da budem ponizan u Hristu. Šta je 18.000 pratilaca? Ja znam da mnogi ljudi prate koji se nisu prijavili. Neki ne znaju da se prijave. Kako god. Ali ja nisam zadovoljan. Znate, ovi 18.000 pratilaca, svi koji dajete podršku, ja bih želeo da ima milion pratilaca. Ja bih želeo da ovaj uticaj koji propovedam iz reči Božje dotakne na milione ljudi. Ma nisam zadovoljan, dragi moji. Hoću mnogo, hoću više,
Hoću da vidim milione ljudi koji se spasavaju, jer je vreme kratko. Mi nemamo vremena za neki lagodan život, pa tek će da udari žestoka kriza, da će da nam zuju ušima. Tek će da krenu žestoki ratovi. Gledat ćemo mi te pečurke, ne daj Bože. Ali niko ne garantuje da neće biti. Ljudi su spremni na sve, ljudi su obuzeti demonima. I evo, kao što sam rekao, kao što se pripremam da snimim emisiju o ekumenizmu i tim problemima i koje su razlike između biblijskog jedinstva i ovog svetovnog, tako će snimiti i o duhovima koji se pokazuju i koji imaju velike veze i sa velikim uticajnim vodećim ljudima ovoga sveta, kao što su ljudi iz Bele kuće i mnogi drugi. I to su njihova svjedočanstva. Ja ću samo izneti ono što su oni potvrdili, a onda ćemo vidjeti na osnovu Biblije ko stoji iza tih duhova koji se javljaju, pojavljuju i koje oni vide noću, danju, gde god. Ali hajde da se vratim na ovu temu. Znači, gnev je kiselina, rekao je Mark Twain, koja može naneti više štete posudi u kojoj se nalazi nego na ono što se izlije. I zaista ovo je snažna slika, jer mi koji se gnevimo ili koji smo jako ljuti, najviše štetimo nama, pa onda ljudima koji su u nekoj našoj okolini, nekoj našoj bliskosti. Biblija, dragi moji, osuđuje ljutnju koja može da eskalira u neko delo koje će naneti zlo drugoj osobi ili naneti štete u nekom materijalnom smislu. Ne budi naga u duhu svom na gnev, jer gnev počiva u nedrima bezumnih ljudi. Propovednik, 7. glava, 9. stih. Šta je gnev? Gnev je vrlo snažno osjećanje. Kada ste puni gneva, vaši mišići se stežu, krvni pritisak raste, rasti nivo šećera u krvi i povećava se broj srčanih otkucaja. Kaže jedan doktor, znaš Zoki, koliko treba vremena da se telo vrati u normalu, da antioksidanti koje imamo u telu, ako ih imamo, ako ne jedemo voće, ako ne jedemo povrće, ako samo jedemo prerađenu hranu, onda ih nećemo mnogo imati, pa će imati štete. Ali koliko treba antioksidantima da očiste telo i da ga vrati u normalu? Varenje se usporava, adrenalin se izliva, gnev nanosi veliku štetu našem telu. To je ono što sam malo pre rekao. To možemo prepoznati u ovim izrekama o gnevu. Evo nekoliko lepih misli koje sam pripremio za sve vas. Ljudi koji lete u gnev uvijek imaju loše sletanje. Znate koliko je tu u jednoj rečenici rečeno mudrosti iz iskustva. Ljudi koji lete u gnev uvijek imaju loše sletanje. Ili recimo, svako je otprilike onoliko velik koliko je veliko ono što ga može razgneviti. Ovo je rekao Churchill. Fantastična misao. Znate, mi imamo neko mišljenje o sebi. Međutim, kaže Churchill, svako je otprilike onoliko velik koliko je veliko ono što ga može razgneviti. Ili kineska poslovica kaže, nikome ništa ne obećavaj u velikoj radosti i ni na čije pismo ne odgovaraj u velikoj ljutnji. Vidite, sad sljedeće pitanje jeste, da li je gnev greh? Mi proživljavamo različita osjećanja. Osjećanja su reakcije na različite okolnosti u kojima možemo se naći, poput reakcije bori se ili beži. Čuli ste da je rečeno starima, je li tako? Sećite se Evanđelje po Mateju 5. poglavlje, 21. i 22. stih. Čuli ste da je rečeno starima ne ubij, jer ko ubije, odgovarat će pred sudom. A ja vam kažem, pazite i ovaj izraz kada Isus kaže, a ja vam kažem, to ne znači da on pobija, da on negira ono što je Bog dao, nego on ovdje ima autoritet kao Bog u telu da produbi. On želi da objasni šta zapovest znači. Da zapovest ne ubi, ne završava se samo na fizičkom aktu kada neko ubije čovjeka. Nego kaže, a ja vam kažem da će svaki onaj koji se ljuti na svoga brata odgovarati pred sudom. Ljutnja. Pa na kraju krajeva, dragi moji, kako dolazi od toga da neko nanese bol, fizičku povredu ili čak ubistvo nekome? Pa ne dođe to tako, eto, odjedno. Pa prvo se rodi ljutnja, bez. I ako se čovjek ne oslobodi toga, ono kasnije može eskalirati kroz taj fizički moment kada nanesemo bol ili čak oduzmemo život.
Vidite, Isus uzima zakon iz Starog Zaveta i ukazuje na to da se dela temelje na mislim i osjećanjima. Ubistvo proizilazi iz ljutnje i mržnje. Misao, vidite, misao prethodi činu. Ne može čin da prethodi misli. Pa zato je Isus, osim što želi da spriječi zla dela, želi da zaustavi i misli. Ako je Duh Sveti u nama, onda će naše misli biti umerene, pozitivne. Bićemo uzdržani čak da mislimo o ljutnji, jer će Duh Sveti to automatski izlečiti. Gnev ubija, doslovno, i Bog je rekao Kainu, što se srdiš? Što ti se, vi znate da je prvo brato ubistvo zapisano u 1. Mojsijeve 4. poglavlju. Vidite, Kain skače u polje, ubija Avelja. Samo vas podsjećam, zašto? Pa zato što je počela misao o ljubomori, zavist. Bog je pogledao na žrtvu Aveljovu, a na Kainovu nije. I stvorila se zavist. Prolazili su dani. I Kain je dozvolio da ga ta ljubomora toliko obuzme i zavist, da je pomračila njegovu svest. I on je samo jedno želeo, to je da ubije svoga brata. Što se lice tvoje promeni, kaže Bog. Vidite, Bog uvijek u ono vrijeme direktno govorio s Kainom, danas to radi kroz Duha Sveta, da ga opominje. Šta radi Bog? Bog želi da spriječi zlo. I on kaže, što ti se lice promeni? Nećeš li biti mio kada dobro činiš? A kada ne činiš dobro, gnev je na vratima, volja je njegova po tvojom vlašću i ti si mu stariji. Drugim rečima, ti možeš da kontrolišeš. Volja tvoja može da iskontroliše ako si povezan sa mnom, Kaine, ako slušaš moj glas. Nemoj me okrenuti leđa. Nemoj nastaviti, Kaine, da ideš svojim putem, jer taj tvoj put će te učiniti ubicom. Iz ovog primjera vidimo koliko gnev može biti opasan. Biblija nam kaže da može imati kontrolu nad svojim osjećanjima. Pavle piše vernicima crkve u Efesu, Efescima 4. glava 26. stih. U svom gnevu ne činite greh. Vidite, zašto? Pa vidite, ako imamo Boga, a šta se kaže za Boži karakter? Gospod, Gospod, Bog milostiv, žalosti, spor na gnev i obilan milosrđem istinom. Spor na gnev, prašta zlo, pobudni greh. Znači, ako imamo Boga u svome srcu, onda ćemo i mi biti spori na gnev, jer to je osobina Božja. A Bog nam daje svoje osobine zato što smo ga prihvatili verom. Vidite. Zašto ne bi trebalo da se ljutimo? Jako pokazuje da u Božjim očima naš ljudski gnev nikada ne može biti dobar. Jako, 1. glava 19. i 20. kaže, neka svaki čovjek bude brz da čuje spor da kaže i spor da se raznijevi, jer čovjekov gnev ne stvara pravednost pred Bogom. Ili recimo priče 29.11. Sav gnev svoj izliva bezumnik, a mudri ustavlja ga natrag ili ga potire natrag. Evo nekoliko lepih misli koje nam dolaze od apostola Jakova, pa onda vidite iz priče Solomonove. Te prosto mi možemo, ako smo mudri u Bogu i ako imamo Hrista u nama, mi možemo potirati gnev natrag. Mi možemo gurati ljutnju od sebe. Jer šta će nam to, dragi moji, doneti? Niti će doneti radost nama, niti će drugi biti radosni. Ali ako odlučimo da sledimo Božji primjer, tada će biti mnogo više razloga za radosti. Ovaj gnev treba da bude ograničen. Znači, on ako se pojavi, ne mora značiti automatski da je grešan, da će nas odvesti u pravcu greha ka smrti. Vi znate, Biblija kaže ima greh koji nije ka smrti i ima greh koji je ka smrti. Ako osjetimo gnev zbog neke nepravde, tu još nije granica za greh. Ali ako gajimo gnev, izvinjam se, ako se prepuštamo uticaju greha, onda smo na jako klizavom terenu. Izjavu upućenu Efescima, Pavle postavlja ovim rečima, neka sunce ne zađe u gnevu vašem. Neka sunce ne zađe u gnevu vašem. Zanimljivo je da je gnev stvar izbora. Možda u ovo ne verujete i zato kažete, pa ja se samo razljutim, to se događa. Ali ipak istina da gnev
je u stvari pitanje odluke. Ne dopustite da drugi ljudi i okolnosti vladaju vašim ponašanjem. Možete odlučiti da se nećete ljutiti čak i kada ste strašno izazvani. Fariseji su često pokušavali da zazovu Isusa Hrista. Biblija ih naziva vrebačima, ne samo njih, nego i one koji su oni platili da bi vrebali Isusa, da bi ga uhvatili u reči, da bi imali razloga da ga osude. Znači, Isus je stalno bio pod prismotrom vrebača i danas u tvom i mom okruženju postoje vrebači. I ja oko sebe, dragi moji, imam vrebače koji stalno nešto vrebaju. I vi imate vrebače, možda niste ni svesni. I mnoge crkve u svojim redovima imaju vrebače koji žive i koji imaju smisao egzistencije samo da bi nekoga uhvatili u nečemu i tako im prolazi život, vrebajući da bi uhvatili nekoga u nečemu i onda da bi se time sladili. Kao da postoje hrišćani koji jedva čekaju i kao da im je to jedini smisao postojanja i onda misle tako da brane crkvu i da tako zastupaju Božje interese što će stalno nekoga da vrebaju da bi ga uhvatili u reči ili u delu ili bilo čemu. Umjesto da pokažu milost, umjesto da pokažu saosećanje, umjesto da dođe do tog grešnika za kojeg oni smatraju da je grešnik, kažu: brate moj, ja te volim, evo ja bih želio s tobom se molim, to što radiš nije dobro, ali ja te volim, ja hoću da ti to pobediš. Ja neću biti srećan dok god vidim da ti ideš lošim putem. To je hrišćanstvo, a ne sa strane vrebanje, vrebanje, onda kad uhvati iscedite kao komarca i bacite na pod i pogazite i onda smatra, eto ja sam zaštitio istinu, pravdu i tako dalje. Ma nema od toga ništa, dragi moji. To nije hrišćanstvo. To je farisejski duh. Ja se izvinjam za ovu digresiju, ali prosto okružen sam u mom životu takvim nekim iskustvima i onda moram to da podelim sa vama. Znači, Isus je oko sebe imao vrebače, imao je fariseje, imao je one koji su samo gledali da ga uhvate u nekoj greški. Ne treba da izazivamo gnev kod svoje dece. I to nas Biblija uči. Kološanima 3.21, Efesima 6.4. Nikome ne treba da pristupamo sa ljutnjom. Nikome ne pristupajte sa uvredama ili gnevom u glasu. Neka sve Božje sluge od onih na najvišim položajima, od onih na najnižom službom hode ponizno pred Bogom. To je, evo, i moj poziv, dragi moji. Kada je u pitanju gnev, problem leži u nama, u našoj sebičnosti. Gnev i ogorčenost su dva uočljiva znaka usredsređenosti na sebe i nepoverenju u Božjem upravljanju nad vašim životom. Kada verujete da Bog sve vidi i da sve Bog vodi na dobro onima koji su mu se predali i koji ga ljube, tada na iskušenja možete odgovoriti sa radošću umjesto gnevom i ogorčenošću. I evo, dozvolite da u dve rečenice samo zaključimo. Ne želimo biti ljuti, ne želimo da se predamo gnevu i da grešimo. Danas želimo odlučiti da utišamo gnev i ljutnju koja je u nama. Da li to znači da se nekada neće javiti gnev kada vidimo neku nepravdu, kada vidimo kako neko ko je jak tlači nekoga ko je slab? Ne. Nikada Isus nije rekao da je to tada greh, jer čovjek koji je pravedan, čovjek koji je u Hristu, ne može mirne savesti i duše gledati tlačitelja kako tlači. On će reagovati. Ali je jako bitno, dragi moji, da u toj našoj reakciji i sami učinimo greh kroz neke ružne reči, kroz neko nasilno fizičko delovanje, misleći da ćemo tako nekog zaštititi, nego da se koristimo biblijskim principima. Zato je bitno da poznajemo Isusa i da vidimo kako Isus reagovao u teškim situacijama kada je bio na vetrometini napada, iskušenja, kritika i kako se ponašao prema onima koji su želili da ga uhvate u reči ili u nekom delu. Evo, ja bih ovdje stao, možete dopuniti ovu propovijed sa propovedi koja je ispod ovog videa, vi imate link.
I evo, ja mislim da je jasno da Bog svakako koji poznaje ljudsku prirodu, koji poznaje borbu sa grehom, koji sam bio na ovoj zemlji u telu, iskusio težinu iskušenja i sve te borbe, ali nikad nije se grešio i zato je najviše osjećao iskušenje i snagu, jer nikad nije pogrešio. Jer pazite, kada čovjek dobija kušanje, pa kada padne, on ne osjeti snagu do kraja iskušenja zato što je pao. Ali je Isus osjetio žestinu iskušenja i sve ono što je dolazilo na njega zato što nikada nije pao, ali je izdržao. I vi se sjećate, najteži moment je svakako bila Getsemanija. Toliko je to bilo snažno iskušenje, toliko je to bio snažan napad i borba da su njegovi kapilari pucali. Izgledalo je kao da je to fizičko telo, božanska priroda je bila zaogrnuta, je li tako? Da to fizičko neće izdržati, da će prosto pucati. I skoro je počelo da puca, ali onda dolazi moment kada Isus odlazi na krst i tamo konačno umire i daje svoj život radi tebe i mene. Nije pogrešio, nije izgubio bitku, izdržao je sva iskušenja i svakako danas ako ti i ja prihvatimo našeg dragog spasitelja i dopustimo da on vlada našim životem i da bude naš gospodar i car, i mi ćemo imati snagu za borbu u našim iskušenjima. Gnevite se, ali ne grešite. Da sunce ne zađe u gnevu vašem. Evo, to je za kraj. Svako vam dobro želim. Neka vas dragi Bog sve blagoslovi.